Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ću vam pokazati recept za jedan jako brz kolač koji čim sam presekla, postavila na sto, odmah se i pojavio jako ukusan. I najviše volim ovakve kolače koji se pripremaju tako na brzinu, da vam za njih ne treba više od otprilike 10-15 minuta, a onda imate 1 do 2 dana. Slatko zavisi koliko volite, recimo kod mene se to baš jako brzo pojede, pa onda teško da ostane nešto za sutra dan. Za ovaj recept bit će vam potrebno 3 cijela jaja i sad što se tiče šećera, gdje sam žela da ne bude previše slatko, pa sam dodala 150 grama i kolač je bio taman onako da vas zasladi, ali ne pretjerano. Ukoliko želite da bude nešto slađi, onda dodajte 180 grama šećera, ali kažem to zavisi od vašeg ukusa. U ovom receptu želela sam da ne preterujem sa tim šećerom, da taman lepo bude kad pojedete 2-3 parčeta kolača, recimo uz kaficu, da vas lepo osladi, ali da nije onako previše sladak. Umutila sam sa mikserom da bude ovako penasta smesa dok ne posvetli, a potom ćemo dodati tečne sastojke. Treba će nam 200 ml ulja i super je ovako da pripremite jedan odmerni sud, samo vam treba odmerni sud i ništa više. Merila sam bila i na kašike šećer, 5 kašika šećera sam dodala. Kažem, to je da ne bude previše slatko. Ako želite više, vi dodajte i recimo 7. Zatim će vam trebati i 250 ml jogurta. Zatim će vam trebati pšenični griz. Ovo je pakovanje od 400 grama, pa ja sad ovdje nisam merila, već sam samo jednostavno polovinu sipala. Dakle, treba vam 200 grama pšeničnog griza za ovaj recept. I uvijek volim prvo da izmešam kada dodam griz, da nema slučajno grudica, a potom da dodam i brašno. Dovoljno je da odmerite 150 grama brašna, to je sasvim ok da bude onako i dalje sočan i mekan kolač, a da lepo naraste. Naravno dodat ćemo i 1 kesicu praška za pecivo i sve zajedno izmešati sa ovom utilicom da slučajno nema grudvica. Na kraju ćete dobiti baš dosta gustu smesu, to ćete vidjeti u ostatku. Znate da ja uvijek volim da vam pokažem da znate kako izgleda, pa kada pravite, ukoliko vama ređa, onda da prosto dodate nešto više, ali s obzirom da su uvijek svi sastojci apsolutno tačni i provereni, onda verujem da će vama ovaj recept uspeti. Kažem, posebno što se pravi ovako brzo i jednostavno, a baš je fin, sočan, mekan kolač. Ako imate neku aromu, ja sam imala rum pa sam dodala, možete izrendati recimo koru od limuna ili neku drugu aromu ako vi volite, stvarno onako po vašoj želji možete dodavati. Također kasnije i fil možete praviti po želji, a ja ću vam pokazati neki moj predlog. Smesu kada izmešate bude, kao što sam rekla, dosta gusta i otprilike ovako bi trebalo da izgleda prije nego što se izlije u pleh. Ovog puta koristim tepsiju dimenzije 20 x 30 cm, otprilike vam je to dovoljno onako da kolač lepo naraste. Premazat ćemo sa uljem dobro dno kao i obode tepsije, a potom možete da uzmete jednu veliku ravnu kašiku pšeničnog griza, to koji ste dodavali u kolač, i da ravnomerno svuda po obodima pospete kako vam se kolač ne bi zalepio. Dakle, ovom receptu vam ne treba papir za pečenje, već će ovo biti sasvim dovoljno da se kolač lepo zapeče i da možete da vadite lepo svako parče. Smesu ćemo izliti u pleh, a ja sam moju rernu uključila da se dobro zagreje na 180 stepeni. Ukoliko nekad recimo zaboravite ili žurite pa ne stignete da uključite rernu, onda znam nekad da je uključim na 200 i da sačekam
par minuta i da onda samo smanjim na 180. Mislim da je to temperatura najbolje za ovaj kolač, da se on lepo polako ravnomerno ispeče. Zatim ovdje ću izmjeriti 200 ml mleka, to vam je jedna obična ovako šulja za kafu mleka i unutra možete dodati jednu kesicu vanil šećera, pa odneti da se mleko tek malo zagreje, da bude mlako, dakle ne da proključa. Ako imate neku čokoladu da filujete ovaj kolač, bit će super. Ja sam odlučila da to bude bijela čokolada. Inače, dosta me pitate koju koristim. Obično kupim, mislim da je ovo iz Ideje, ova marka. Da li imaju u rodi, nisam sigurna, mislim da da. I ova bijela čokolada od 100 grama je oko 59 dinara, 60, i nju baš uvek volim da kupim, da je imam kod kuće kad tako pripremam neki kolač. Nije izrazito nekog kvaliteta, ali mislim da stvarno onako posluži. Kao što znate, ja uvek kada pravim nešto u rerni, pečem neki kolač, koristim neku stariju šerpu, stavim čokoladu i 2 kašike ulja, recimo ako je 100 grama čokolade, i iskoristim prosto tu toplotu iz rerne, negde pred kraj pečenja kolača stavim da se rastopi, nije potrebno više od prilike 3-4 minuta. Čokolada se lepo rastopi, tako da nemate nešto mnogo posla oko topljenja čokolade. Kolač se kod mene pekao tačno 25 minuta i otprilike će, mislim, trebati i vama oko 25 do 30 minuta. Kada lepo dobije ovako zlatnu boju po rumeni, pratite, onda je i gotov, izrazito je sočan, samo ćemo ga lepo izbockati sa viljuškom i preliti sa mlekom. U suštini on je svakako mekan i sočan i bez toga, ali ja sam želela baš onako da se raspada u ustima i kada se lepo zahladi u frižider, kada ga stavite, onda baš onako lepo i osvežava i osladi vas, tako da sam zbog toga prelivala sa mlekom. Prelit ćemo svuda lepo ravnomerno i sad tu ne bi bilo loše da vi sačekate da prosto kolač upije, ali ja recimo to nisam, već sam odmah premazivala sa čokoladom, tako da možete i tako, zavisno koliko imate vi vremena tog dana da pripremite ovaj kolač. Premazat ćemo sada čokoladu, kao što sam rekla, ona nije sad nekog kvaliteta, ali stvarno bude fina u svim kolačima, tako da ja sam zadovoljna i baš često kupujem. Kupujem ponekad i u svetoforu ili zavisi. Uglavnom volim da kupim tako na sniženju te čokolade za kuvanje i da mi uvijek budu spremne da me čekaju u kuhinji kad se odlučim za neki lep i fin kolač. Imala sam nešto jagoda u frižideru koje sam kupila na pijaci i baš su slatke, zrele su, tako da mnogo su mi se dopale. Inače jagode stavljam u šećer, ali ovog puta nisam morala, bile su same po sebi slatke, tako da mi je ostalo nešto jagoda i ja sam isekla možda nekih 10-12 komada, zavisi, vi možete ovdje sada iskoristiti i više i manje. Ovo je samo onako da doprinese ukusu, tako da eto, možete, ukoliko imate neko drugo voće, vi možete iseći, a ne morate i ništa, stvarno zavisi od ukusa i šta trenutno imate. Ovaj kolač je baš ispao lepo, onako voćni, osvežavajući i meni se baš mnogo dopao. Lepo ćemo rasporediti sve ove jagode i ne bi bilo loše da možda pričekate malo da se ohladi. Ja sam tu sad pustila nekih otprilike recimo 15 minuta, ali ne bi bilo loše da vi to sačekate i sat vremena da možete lepo seći, ali evo, nakon 15 minuta vi možete već da presečete kocke i da poslužite. Kolač što duže stoji u frižideru i hladi se, on je sve sočniji, ukusniji i lepši. Ja ovdje nisam imala toliko vremena, zato sam ga odmah isekla, ali kažem, eto, možete i vi, nema nikakvih problema, on je odmah spreman i za degustaciju. Jako je sočan i najviše volim kolače od griza u poslednje vrijeme, posebno što se prave baš jako jednostavno. A uspjeh je uvijek zagarantovan kada pripremate kolače sa grizom. Znate da u prethodnih par recepata nisam snimala glas i objavila sam vam jedan post iz kog razloga. Ne znam da li ću svaki put snimati glas. Eto, danas sam nekako dobila neko raspoloženje da zajedno pričamo kroz ovaj recept. Znate da sam imala smrtan slučaj i veoma bliske osobe iz porodice, odnosno mog
roćenog ujaka. Tako da ove dane provodim baš nekako teško. Posebno je što smo stvarno bili jako vezani i praktično sam ceo život od rođenja provela sa njim, tako da ovaj gubitak mi je jako, jako teško pao i vrlo teško se nosim sa tim, ali ne želim da vas davim sa time. Prosto svako mora svoju tugu da odboluje i svako na svoj način. Ovaj kolač je jako, jako sočan. Nadam se da će vam se dopasti. Mnogo bih voljela da recept isprobate. Kažem, pojeo se odmah čim sam ga poslužila, tako da se nadam da će i kod vas. Mnogo bih voljela da mi javite vaše utiske ako napravite. Hvala vam mnogo što ste bili sa mnom u ovom receptu i ljubim vas sve puno.